Sa ciljem da se mladi ohrabre u traženju psihološke pomoći ili saveta u pravo vreme i tako otklone prepreke koje im stoje na putu da ostvare svoje planove i postanu srećniji, za učenike Staropazovačke gimnazije održano je niz edukativnih radionica u okviru projekta Destigmatizacija psihoterapije kod mladih. Mi moramo da znamo kako jednostavno treba da odreagujemo na neke stvari i ako nam se stvori neki problem, kako da ga rešim. Ja bih otišla prva ako imam neki problem sa kojim ne bih mogla sama da se izborim i koji možda neko koga ja poznajem ne bi mogao da mi pomogne, svakako bih tražila neku pomoć. Pa nije to sad sramota, pobogu, svakome treba pomoć. Kada mladi shvate da su mali problem rešili tako što su upali u veliku nevolju, biva kasno i tada je uzaludno tražiti bezbolna i elegantna rešenja kakva psihoterapija nudi. Ljudi najčešće imaju, da kažem, nedovoljno znanja o tome šta je uopšte psihoterapija, jer njima je psihoterapija, psihijatrija i psihologija otprilike manje više isto i ne prave razliku i njima to odmah znači ja sam lud, nešto nije u redu sa mnom. Ili jedna od jako čestih isto stvari je ljudi misle da sam ja slab, ja ne mogu da pokažem slabost. Mnogi psihoterapiju izjednačavaju sa lečenjem psihijatrijskih bolesti i zbog toga ljudi često ne traže pomoć kada im je potrebna, strahujući da će u društvu biti obeleženi ili izopšteni. Ideja projekta je da kod mladih osvestimo koliko je važno na vreme da reaguju kad se neki problem pojavi. Jer kod nas, nažalost, i dalje i psihoterapija i psihijatrija toliko predrasuda ima u vezi sa tim i onda ima utisak da se problemi te vrste češće nekako guraju po tepih u odnosu na neke druge. I onda dolazi do eskalacija koje znaju da budu takve, da problem dostigne takve razmere, da na kraju njegovo rešavanje više nije ni tako jednostavno, ni tako lako, ume da ostavi posledice. I zbog toga je ovaj projekat tu. Projekat sprovodi Šimanovačko udruženje Umeće življenja i namenjenje srednjoškolcima sa teritorije opštine Stara Pazova i Pećinci uz finansijsku podršku Pokrajinskog sekretarijata za sport i omladinu.